Dobrodošli, vi gledate Gastrohud. Ja sam Milan Janković Čorba, a ovo je prva epizoda. Mi se nalazimo u Kosovskom Pomoravlju, Kamenički okrug, Grizimi mesto, selo. Danas ćemo kuvati za naše klince i za ovu porodicu, 13-članu porodicu. Spremat ćemo tortilje od parmezana sa salatom, portobelo pečurkama i šampinjonima. Za glavno jelo ćemo imati cepkanu piletinu sa suvim vrganjima i sa gnezdom od krompira i šargarepe. I za dezert ćemo imati sutlijaš od šumskog voća. Tako da sve ono što danas budemo spremali za njih, to će njima biti dostupno, to je u stvari njima i dostupno u njihovoj okolini, okruženjima, u bašti, u dvorištu, u šumi, pečurke. Tako da sve ono što spremamo danas za njih, to će oni moći sebi da spremaju kasnije. Samo što ćemo malo da se družimo i da im pokažemo kako od onih namirnica koje oni imaju u svom okruženju mogu da obogate svoj jelovnik i da to bude malo drugačije, a ne toliko komplikovano. Tako da uživajte u Gastrohud emisiji, a mi krećemo. Počet ćemo sa parmezanom. Ne mogu da kažem da je parmezan nešto što je njima dostupno, ali imamo kozji sir. Ja ću malo samo da pojačam ukus njima sa parmezanom, a stavit ćemo kozji sir koji oni inače proizvode u svojoj kući, u njihovom domaćinstvu. Upravo imamo taj njihov kozji sir. To je tradicija dugogodišnja da njihova porodica pravi ovaj kozji sir. Tako da ću ja samo malo da povežem to s parmezanom, a inače će biti nekih 70% kozjeg sira, ali ću povezati sa parmezanom. Sad ćete da vidite kako će to da izgleda. Idemo malo kozjeg sira. To je inače njihov kozji sir. Šta mogu da kažem za njihov kozji sir? Uglavnom kozji sir sad na jesen je malo masniji jer je druga ispaša. Onda na leto je drugačiji jer su koze idu na ispašu i drugačije se hrane. Kozji sir je jedan od boljih sireva i zdravih sireva jer kao što znamo da je koza jedna od najčistijih životinja i koza nikad neće da brsti tamo gde su prošle krave, gde se ljudi kreću. Uglavnom koza traži najčistija mesta i tako se hrani. Zato se smatra koza jednom od najčistijih životinja i njihovo mleko i kozija surutka je jedna od zdravih što se tiče mlečnih proizvoda. Tako da u njihovom okruženju, evo kao što vidite ovdje sam stavio taj kozji sir, u njihovom okruženju je dosta prirode, dosta šuma, netaknuta, živa priroda koju oni inače posećuju sa svojim životinjama. Ja ću krenuti malo da radim tu pripremu sa ovom salatom koja će ići u te tortilje. Ćao Joco, brate moji. Ćao. Kaži mi, kako se prezivaš ti, Joca? Miljković. Iz Grizime? Da. To je Kamenica, okrug Kamenice. Da. Kaži mi, ili ideš u školu ti, brate moj? Idem. Koja si godina ili razred? Prva godina. A šta si upisao? Tehnički zavjerač. Ili ideš na praksu negdje, šta se dešava? To je ti zanimljivo u školi? Pa trebao bi da idem, samo nemam prevoz do Ropada. Nemaš prevoz? Da. A kako ideš u školu? Pa sad ne idemo dok je korona, ali idemo sa autobus. A dok li ideš dole, pešaka do autobusa? Gdje ti je stanica? Ovdje tu odmah na putu. I vodite do Ropotova dole? Ima do Kamenicu jedan, od Kamenicu drugi. Kako si danas? Dobro. Mi smo došli ovdje malo kod tebe da se družimo, da vidimo tvoj kraj, kako živiš, ti znaš mene od ranije. Da. Ja sam dolazio i preko tebe. Tako da smo došli malo da pričamo o tome kako vi živite i kako tvoja braća zajedno sa tom, ti si najstariji od ove trojice. Da. Jel da? I mi smo došli malo da pričamo o tome kako vi živite i malo da se družimo tu. Ti si mene malo preprovao tamo gdje čuvaš stoku, vidio sam da čuvaš stoku. Jer svaki dan pustite tamo stoku? Da. Koliko puta dnevno? Jedan put. A rekao si mi malo pre da nemate vode ovdje uopšte, da već koje vreme nemate vode? Pa mjesec dana. Zašto nema vode? Pa dek je suša. Suša skroz, da? Da. I moraš da vodiš stoku skroz dole da bi mogao da ih napojiš?
A vi koju vodu pijete? Od bunara. Vi imate bunar tu. I ko vadi vodu iz bunara? Ko stigne? Ko stigne? Gde vidiš sebe za 5-6 godina? U Srbiju negdje. Šta bi radio tamo? Pa da varim. Volio bi da odeš u Srbiju? Da. Koji grad voliš u Srbiji da odeš? Bio gde? Najviše, gde bi volio najviše da odeš? Pa to negdje oko Beograd. Beograd, da? Si bio nekad u Beogradu? Jedno. Kad? Pa preko škole. Sa školom, ekskurzija? I šta ti je ostalo u pamćenju što si vidio u Beogradu? Zoološki vrt. Koji si razred kad ideš u školu? Druga godina. Drugu godinu, koji si upisao? Bravar Varvac. I šta, kad je liviš, jesi išao na praksu neku? Išli Gde ideš na praksu? u Ropot. I kako ide tamo? Dobro. Imaš drugare? I Jel te zanima taj zanat? kako ne? Ozbiljno? Gde vidiš sebe, na primjer, za 5 godina? Da u Srbiji. U Srbiji? Šta bi volio u Srbiji da radiš? Pa moj zanat. Da se zaposliš negde kao bravar? Da. A i ovde nema posla, verovatno. Ne. Ne bi volio da ostaneš ovde da čuvaš stoku? Pa i to bi, ali nema sve pare. Nema para? Pa dobro, misliš da ne možeš da napraviš pare od mleka, od surutke, od... Pa teško. Jel imaš devojku? Ima. Kako se zove? Ne mogu da Ajde je kažem. pozdravimo. Ne. Ajde je pozdravimo, ne nećeš, mogu. a? Mama te naučila sve i kako da muzeš i sve. Koliko godina već muzeš i čuvaš stoku? 5 godina. 5 godina. Jel ti strah u šumu kad odeš sam možda, na primjer, da ne naiđe neki vuk, da nema neka druga? Ne, ko strah. Voliš muziku? Da. Koja ti je pesma omiljena? Sve su mi super. A koju najviše voliš? Neke tvoje su mi super. Ozbiljno? Oči crno crvene varimo vore. Bravo. A volio da sviraš neki instrument? Svirao sam gitaru. Pa gde ti gitara? Polomio sam. Ozbiljno? Da. I si znao da sviraš neku pesmu? Samo jednu. Koju? Kako beše? Nije pesma, samo nešto tu kao... Melodija? Da. Kako ide? Ne mogu, zaboravio sam, svirao sam pre prošle godine. Dobro. A kaži mi, kako se slažeš sa braćom? Kako ti izgleda dan kad ustaneš ujutru? Kako ti izgleda dan? Kako tvoj dan počinje? Pa ujutro od nastavu, od škole. Od škole? Da. I šta radiš prvo kad ustaneš? Ubućem se za školu da i u školu idem. A što se tiče stoke? To braća. Mi ujutru u 6 sati mora da smo na put da čekamo. A kad ne ideš u školu? Pa kući sjedimo braća i drugo stoku. Oca nemaš? Nema. Umro ti otac? Da. Pre koliko godina? 3 godine. Da ga pamtiš? Kako ne? Po čemu ga pamtiš najviše? Pa po lik. Jel te učio kako da čuvaš stoku, kako da radiš? Jest. Šta te najviše naučio? Pa sve pomalo. Ali šta pamtiš onako da ti naučio i da ti je ostalo u glavi? Da čuvam stoku. Jel ti rekao da trebaš da budeš sa stokom dobar, da budeš pažljiv, da trebaš da vodiš računa? To mi je rekao. Tebi su u stvari životinje pored braće najbolji drugari. Da. A kaži mi, koji ti je bio najsrećniji trenutak u životu koji pamtiš? Kad si se najviše obradovao? Kad sam dobio jednom biciklu. Ozbiljno? Da. A gdje je to bicikl? Polomio se. Ozbiljno? Jel bi volio da imaš ponovno biciklu novu? Da. Jel bi vozio, a? Kako Ko ti ne? kupio tu biciklu? Ne znam, jedna akcija, jedno društvo, ne znam kako da. To ti je bio najsrećniji. A koji ti je bio najteži trenutak u životu, najtužniji? Kad mi umro otac, Ozbiljno? Pre koliko je to bilo? pre 3 godine. Sa kojom životinjom se najviše razumeš? Ozbiljno, ali koju najviše voliš? Krave. Kad te pogleda, znaš šta želi? Ozbiljno? Da. Šta je najzahtevnije kod krave? Šta ona najviše želi kad je pogledaš, kad vidiš u očima? Šta traži od tebe? Vodu. A nemaš vodu. A kad ćeš ti meni da praviš filije, pošto ću ja tebi danas da kuvam, a ti meni isto da napraviš nešto da pravaca, znaš ti? Pa ne znam, možda danas. Ozbiljno? Da, mama mora da mi pomogne. Jel ide to brzo? Pa jedna tepsija ide brže. Mislim, 2 tepsije idu kao jedna ista. A znaš da mi ispričaš sad kako se pravi to? Pa prvo se stavi zejtin u tepsiju, pa se vršnik podgreje, pa se stavi zgreje za žetnik, pa se sipe jedan krs ovako, jedan ovako i pa se ga
ostane na 4 dela prazno. I posle ovo kad se zapeće, sipe sve na te 4 dela prazna. Posle na ova druga što se zapeko i tako sve. I sve u krug, gore. I posle kad bude gotovo sečeš u truglove. Da. I s čim jedeš? Sa sirom, sa kiselom mlekom. To se vi što pravite od vaših životinja? Da. Šta drugo ti traži? I gde vodiš da nađeš vodu? Tamo u polje, u stubima. A kad te vidi krava, ti se javi? Da. Kako ti se javi? Mu. Jel sviraš neki instrument možda? Ne. Da bi volio da sviraš neki instrument? Koji? Klavir. Upravo smo isekli portobello pečurke koje ćemo da propržimo, stavit ćemo njih pre šampinjona. Umeđu vremenu ću da iseckam i šampinjone. To će biti, pravimo taj fil za tortilje od parmezana i kozijeg sira. Neko skida dršku od pečurke, ali ja neću da skidam kako bi iskoristili celu pečurku. Dodat ću još malo ulja, pošto pečurka uglavnom upija brzo sve to. Hvala ti puno. Dodat ću komad crvenog luka. Ostavit ću ih al dente, samo da ih... Hvala. Dodat ću malo soli. Malo bibera u zrnu. Crveni luk, domaći organski, uglavnom je sve domaće povrće. Ovdje nešto smo našli u okolini, nešto iz bašte moje keve. Uzet ću malo listove bosiljka da to malo osveže. Neću to da... hvala ti. Opa, o, matice! Ćao, hvala. Ovdje ću pomešati taj sir. Kao što sam rekao, dodat ću malo kima i majčine dušice u ovaj sir. To će dati malo drugačiju notu. Inače, sve je ovo naše divlje ovdje kod nas iz šume. Stavit ću malo maslinovog ulja. Hvala. Evo, pečurke su gotove. Sad ćemo da krenemo sa dresingom. Kao što sam malo pre naglasio, ćemo da pravimo dresing od kiselog krastavca. Pošto smo mi u prirodi, mi ćemo to malo ovako da se ponašamo bahato prema ovim stvarima, jer je to sve razgradivo, pa ćemo nešto i kasnije da pokupimo, ali uglavnom takve su nam okolnosti da ćemo tako da se ophodimo i ponašamo prema tim stvarima. Dobar dan. Dobar dan, Ja sam Milan. ja sam Mirjana. Drago mi je, Mirjana. Danas smo mi došli ovdje kod vas kući, eto mogu da kažem da ste jako uspešna žena. Ja sam sad pričao sa članovima vaše porodice, vi imate puno dece, eto postali ste i baka, imate dobre snajke. Pa kažete mi kako se snalazite sa ovoliko člana porodice? Pa, teško malo, ali moramo. Dosta je teško.
Nije lako, ali moramo da se snađemo. Pa svaka čast vidim da imate dosta stoke, deca čuvaju jako mali, ali već su sve to Pa naučili. jeste, imamo dosta stoke, ali pre 4 godine nam ukrali, sad nam dali 2 krave. Ko vam ukrao? Pojma nemamo, u štalu ušli, uzeli koji samo. Koliko su vam krava ukrali? 2, 2 krave. da. Pa to vama verovatno puno značilo, a kad su vam ukrali verovatno je bilo jako stresno kad ste vidjeli. Kako nije bilo stresno, pa što moj suprug umre, to je. Od tog stresa? Pa, kad video deca svi kukav, ne zna kuda da smiri. Ušla muka i nervoza i o toj. A pre koliko je on umro? Pa 4. godina. I kako se snalazite bez muža? Teško, samo mora. Da je on sve bi mislio ona, sad sve moram ja. Pa baš mi je žao, ostali ste bez supruga, ali mogu da vam kažem da ste jako hrabra i jaka žena, imate dosta dece i oni su eto naučili, ja sam bio malo šeto s njima, vidio sam tamo u Pa šumi. da nisu tije dece, ja bih polubela sad. Jel vas slušaju? Koliko ne? Vidio sam onaj najstariji, on je baš onako najprivrženiji vama i šta god da kažete, on to bez reči odradi sve. Pa mora, što da ti radim. Verujem da vam je to bio najteži trenutak kada mi je suprug umro. Da, da gi otac, bolje bi gi bilo i na njih lakše. Znači to kad su vam ukrali krave, to je bilo jako stresno za njega. Kako nije, oni još 4-5 teleti bili vrzani da odvedu sve, da ispraznuju, znači šta uteli sve, ali mi smo to osjetio ovaj starej sin. I probudio si, počeo da viče i dok smo svi ustali, čuo iz štala kako su udarili vrata i sve, ali oni pobegli. Kažete mi, eto, ajmo malo sad vedre teme, verujem da je to bilo teško, ali vi se sad borite, svaka vam čast, klinci su ambiciozni. Pa jeste, borimo se, dosta se borimo, šta da radimo. Pa dobro, eto, mi smo došli malo da se družimo s vama, mi sad nemamo nešto mnogo da vam priuštimo, ali rekli smo da ćemo dođemo prošli put kad sam bio da se malo družimo, spremamo malo. Da ne zaradimo oni za drugoga, nema očekovanja. Morate sve sami. Moramo sve sami. A kažete mi Sad sad, gitara smo jedan bunardan iskopao, pa i to neću. bez vode ste stalno, mora da vode stoku dole na... Pa mora, sad mora da pusti stoku, da je mala voda, to bi gi napoji, ja bi gi naranio, ali voda nema, mora da gitara, to nije malo. 7 glava i 4 telci i plus ovamo 20 ovce, 20 koze. Mora da terao da pasa. A jeste zadovoljni sa snajkama, jedna je iz Ranilog, jedna iz Srbije? Pa jesam. Imam još jednu tamo u Niši, ona. Unuke imate, hvala Bogu. Hvala Bogu, imam 8 unučiki. Jel vam pomažu snajke, spremaju, kuvaju tamo? Pa jest, pomažu, mogu da kažem. Bi voljeli da vam se nešto promeni u životu, da nešto bude drugačije? O, pa, kad bi moglo, jes bi, ali to i teško ide. Šta bi najviše voljeli da vam se promeni ovde? Pa kad bi bila veća kuća, bolje bi bilo, ali šta će mala kuća? Pa da će Bog da dobijete i veću, a... Teško. Vidim da vaši sinovi vole da idu u Srbiju, da rade, da imaju zanat, da se presele tamo. Ne voli moji sinovi da idu u Srbiju. Pa oni su tako kao voleli bi da idu, kažu i to. Pa bi voleli, ali bolje je ovde nego u Srbiju. Ali na kraju, ako nema, mora da ide. Pa bi vi voleli da oni odu odavde ili da ostanu ovde? Ma kodo oni odo smo svi. Ja bez njih ne sedim ovde, pa i Bog. Ne možete bez sinova? Ne. Pa nadam se da će da bude lepo ovde pa da nemaju potrebe da idu. Pa sad zavisi. Ovaj jedan tu i radi, a ovaj drugi nema. 2 deca ima, ne radi. Ne Nemate prihode, jedino to što radi kao stražar u školi, to je to sve sami što? Pa to je. Što je to? 20.000, što je to? 20.000 nije ni za 10 dana za 13-članu I to je za porodicu. godinu dana, posle godinu dana ko zna što će bude. I to možda će da ga isteraju, posle nema ništa. Pa ja se nadam da eto vaši sinovi neće morati da idu za Srbiju, da će se stvore bolji uslovi ovde i da živite ovde i svi da ti dovede snajke ovde. Da imaš jedno 10 snajke. A, nemam ja ovde kad 10 snajke ne mogu da imam kad imam 6 sina. Čekaj, 6 sina, 2 snajke imaš, znači još 4 snajke. Ne, 3 snajke. I još koliko treba snajke? Još 3. O, 6 snajke, ovako da ne radiš ništa. Ruke ovde i uživaš. Pa, hvala Bogu, za to smo se mučili. Inače, naša emisija nosi naziv Gastrohud i poenta cele naše priče je da obilazimo porodice koje žive pod teškim okolnostima i uslovima, da se malo družimo s njima i eto na neki način ukažemo na to kako mogu da koriste namirnice koje su u njihovom okruženju, da budu malo kreativni i naravno koga to interesuje
da pokuša i da spremi. Nama je cilj pod što težim i ekstremnim uslovima da kuvamo, kako bi se nekako solidarisali sa njima i ukazali na to da može i sve da bude lepo i da se namirnice koriste iz njihove okoline na neki drugačiji način. Ja sam ovaj beli luk i secko, dodat ću ovdje da su krastavci. Uzet ću limuna. Inače ovako ja uvek koristim limun da se ne bi sušio. Dodat ću kašiku majoneza. Kašiku senfa. Maslinovog ulja. Bibera. Malo soli. Ćao batice, hvala. Opa, ohoho. Hvala vam puno. Evo dobio sam od moje podrške vodu. Neka to ovde. Hvala vam, hvala puno. Kašiku pavlake. Ja ću malo promešati ove pečurke kako bi se što pre ohladile. I onda ćemo to pomešati sa zelenom salatom i dodati ovaj dresing. I to će dobiti svežinu s ovim dresingom. Sad ćemo da krenemo da pravimo ove tortilje koje sam upravo malo pre rekao od kozjeg sira i parmezana. Hvala ti, brate moj. Opa, paz da ne padneš. Jako su pozitivni, jako su harizmatični ovi klinci ovde i žive lepo, radosni, srećni, bez obzira na sve. Tako da, eto, ljudi koji su po većim gradovima, koji imaju puno više od njih, znam da su i mnogo više nervozni i da su pod mnogo većom tenzijom. Ja sam malo pre bio dole da ih nađem, ja sam se njima najavio, ali oni su ili zanemarili ili su mislili da to neće da to bude baš ovako, da ćemo i malo više da pričamo s njima. Pa su oni bili tamo, ja ih tražim, oni se smeju, trče dole po polju. Bili su da odvedu stoku na ispašu, jer kao što ste čuli nemaju vode. I ja sam gledao kako se oni druže, tu ima više klinaca, kako se oni druže, kako oni žive. Pa jebemo mater, poželao sam u trenutku da sam tu s njima i da ja sve to radim što i oni rade. Tako da, oni su srećni bez obzira na sve. Evo, pustit će sad taj parmezan malo. Sad ću ja to skinuti s vatre. To je pustilo masnoću svoju. Stavit ću ga ovde sa strane. Nisu neki uslovi na zavidnom nivou, ali to je meni i izazov. Tako da, eto, to je tu. Ja ću sad ove pečurke obavezno iskoristiti sok ovde za dresing. Neću preterivati. Stavit ću u zelenu salatu dresing. Sad ću sve to lepo promešati. Neću začinjavati jer je parmezan dosta slan, neću dodavati soli ovde, taman će ova zelena salata malo da razbije tu slanoću, a svakako imamo i kisele krastavce koji su slani. Dodali smo malo i soli, tako da je ovo, ja mislim, sasvim dovoljno. To je to. Nema potrebe da to više bilo što radimo. Upravo smo imali ovde okršaj i sudar 2 kokoške. Nije bilo strašno.
to bi prilike ovako trebalo da izgleda. Ili ti ovako izgleda. Sačekat ću samo malo da se ohladi kako bi se ovaj sir još malo stego. Pa nastavljamo dalje. Imamo 13-članu porodicu i pravimo 13 tortilja od parmezana. Ti si udala u ovoj porodici? Da, Pre koliko godina? pa ne znam, Koliko ima? pa 5 godina. Kako ti se zovu deca? Aca i Anastasija. Jel se slažu njih dvoje? Jeste. Jel vole muziku? Vole se i kad gi puši muziku i igra. Kaži mi, jel kuvaš ili spremaš neku hranu za decu? Tu šta spremaš? Pa kuvamo tako čorbu, krompir stavljamo. Jel se slažete svi zajedno i jedete svi Pa zajedno? svi zajedno tu jedemo i ja, i sve krva, i sve jetrva. I tija braća mu. Idemo dalje. Inače, ne znam da li znate, ali crvena paprika ima više vitamina C nego narandža. Tako je rekao Čikadoca. Imamo jednu malu intervenciju koja se zove Stižem brzo. Paprika, paradajz, domaćinski. Imamo koliko je sati kod ove salate ovde. Evo su kokoške ovde sve. Ajmo još malo. Tiko, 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 tiko. Salatica je ready. Idemo malo povrća. Idemo malo soli. Black pepper. Crni biber. Maslinovog ulja. I dodat ćemo malo, evo imam ovde, ovog crvenog. Moša. Braćo, ja sam za to da naše goste smestimo za sto. Naše predjelo je gotovo, salata je gotova. Uskoro će naši gosti biti za stolom. Stavit ćemo sutliješ da se kuva. Ja ću na trenutak samo da operem rižu, idem do česme ovde. Budite tu, to će jako brzo da ide. Znate kako, prvo ćemo da stavimo malo vode. Ja ću naliti na česmu, samo malo da baci jedan ključ, pa ćemo posle dodati, kao što sam zamislio, kuvaću u kozjem mleku. Stavio sam je sad ovde samo da to proključe jednom. Ajmo, upaljač. Sve je super, stavili smo rižu. To ćemo među vremenu da mešamo. Bacamo se na servis. Sveže salatice. Nadam se da su naši gosti već za stolom. Da vidimo šta se dešava ovde. Riža se kuva, sve je okej. Pustit ćemo taj prvi ključ. Ovde je priroda pa se dešava i da nam nešto neplanirano uleti.
lišć ili tako nešto. Ja se nadam da su naši gosti za stolom, pa ću ja polako da im ovo odnesem. Evo, izvolite. Izvolite. Inače, mi smo doneli domaći sok od zove. Samo domaće. Izvolite. Ovo je domaći sok od moje majke. Prijatno. Hvala. Ajde, uživajte. Idemo dalje mi. Pile je ovde, kuvamo ga već nekih 40 minuta. Ostavit ću ga još sasvim malo, da to bude onako baš da se raskuva, da možemo da meso lepo odvojimo od kostiju. Unutra sam dodao biberu zrnu, ruzmarina, malo bosiljka i začinio sam da na meso bude začinjeno dok se sve to kuva. Tako da sve ove začine imate u prirodi. Idemo, kuvanje se još malo završava. Ovo je treći put kako sam nalio mleko. Evo, pogledajte, nikako to ne prolazi. Ne prelazi rižu preko. Ja ću sad da ostavim da baciš ključ jedno 2 minuta, onda ću da poklopim i ostavit ću ga da odmori. I onda idemo na servis. Ćao. Ćao. Ja sam Milana, ti si? Dijana. Drago mi je, Dijana. Mi smo u Grizime ovde. To je selo, ali ima dosta stanovnika ovde? Pa i ne baš. Koliko ima otprilike, znaš? Otprilike 5-6 kuća koje su srpske kuće. Da, ima i albanskih kuća ovde? Ima. Pa kako se slažete sa njima? Pa odlično, mislim kao da su i oni naše nacionalnosti. Ti kad si odlučila da dođeš na Kosovo da živiš, je li ti to bilo nešto malo strano ili ti malo bilo strah, pošto ljudi pričaju Kosovo, tamo ovo, tamo ono? Pa jeste, oni su pričali da naši Srbi izbjegavaju da idu na Kosovo zbog toga što je bilo ratište i to i onda Albanci nas proteruju sa Kosova. Ali kad sam došla, vidjela sam da nije tako. Jesi srećan što si ovde na Kosovu? Jel ti je drago što ima ovako ova porodica puno članova, što se svi družite? Da, kako ne, mislim u Srbiji nismo bili toliko, ali sad ovde je bolje, mnogo bolje. Baš mi je drago da ti se sviđa, verovatno ti je drago što ste tako prisni, družite se, svi ste zajedno jedni za druge. Kako ne, pa mora da se slažemo ako hoćemo da budemo zajedno, mora i sloga I da opstanete. Ti dece nemaš, imaš? Nemam. Jel planiraš decu? A kako ne, mora. Kad se udaš moraš da imaš i decu. Svaka čast, koliko bi dece volao da imaš? Pa 3-4. Svaka čast. A kaži mi, gde vidiš sebe za 5-6 godina? Pa jeste da ovde nema toliko posla, ali voljela bi negde da se zaposlim bilo gde samo da radim i da... Jel ima neko ko radi van kuće, da ide neki, da ima neki posao, da je registrovan kao radnik? Moj suprug Milan, on radi kao čuvar u školi, u tehnici. I on je jedini zapošljen u vašoj porodici? Da. I on ima jedini prihod, da kažem, i platu? Da. A sve ostalo od stoki, od toga što čuvate? I poljoprivreda, tu odeš, oreš. Dobar dan, baba. Dobar dan. Kako si? Eto, starački. Tiki Bog, pa dobro. Od Boga je dobro. Od Boga dobro. A od ljudi? Grudi ne me boli, samo imam šećer, pa faća me šećer. Ali dobro, mora da ga održavaš. A vodiš računa? Ha? Vodiš li računa, održavaš šećer? Održavam ga kako Hvala ne Bogu. pijem mlijeko, ne stali ni lekovi ba muke. Pa gde su ti lekovi? Pa ne stali treba da idemo u Vranje pa da se kupi. A ima ko da ode po lekovi? Ha? A ima ko da ide po lekovi? Pa ćerka. Čime si se bavila pre 20 godina? Čime si se bavila? Kako, što sam rabotala i kako? Da. Kad sam bila pomlada, čuvala sam stoku. Sa svekra, je crvu, sa krvu, za roj, čuvali smo stoku. Moj svekar čuva stoko, maca, ovce, ali ne znam kako beže, u te paše ga šiptari. Svekra? Svekra. Šiptari i u te paše ga. Pa ja to se krvu, to se trvu, to se roj. Tako sam živjela, beveri. A stoku ko čuvao kad gubili svekar? Svekar A bi posle? čuva. Posle ga predadoše. Što da radimo? Posle mužinu umre. Ja ostanu, to su beveri, to je trve. Je trve koje trve, se krve ko se krve. Jel tako je? Tako je, babče moje. Tako je. Mrak je pao, mi smo i dalje tu. Izvadili smo pile, skuvalo se, kao što smo rekli, kuvalo se nekih 45-50 minuta. Sutlijaš se odmara. Sad ćemo da napravimo sos od šumskog voća. Utopit ću šećer.
Nećemo ništa puno komplikovati oko ovog sosa. Šumsko voće, kao što isto znamo da je njima dostupno, u šumi imamo divlje jagode, imamo kupine, imamo borovnice, tako da ćemo to napraviti onako baš kako oni mogu sebi da priušte. To se otapa. Dok se to otapa, ja bih samo naglasio još jednom da sve ove stvari koje danas pravimo su pristupačne, eto, baš svima, pogotovo ljudima koji žive u šumi ili blizu šume kao što su oni. Imaju pečurke, klinci beru pečurke, suše vrganje, imaju ta slatka koje prave od voća, imaju to divlje voće. Te sve stvari koje vidite ovde, povrće, to je uglavnom ono što oni sebi mogu da, što oni imaju i što sebi mogu da priušte u njihovom jelovniku. Evo, još malo će ovo da se otopi ovaj šećer. Ja ću umeđu vremenu da natopim ove vrganje, pošto ćemo da pravimo tu drpanu piletinu sa vrganjima. Ovdje ćemo da uzmemo ovaj fond što imamo od pileta. Potopit ću vrganje. Kako oni mirišu kad se natope vrućom vodom, čista priroda. Ostavit ćemo ih da odmore. Kaži, batice. Kesu, pa nemam, ljubavi, kesu. Ovo se otopilo. Evo, sad ćemo da dodamo šumsko voće. Pustit ćemo se to karamelizuje. Dodat ću cimet. Šipku cimeta, polomio sam na pola. Pustit ćemo se to lepo ukuva. I to će biti sos, nećemo ništa komplikovati kao što sam vam rekao. To je super. Eto, gotovo je, to još malo. Stavit ću još malo voća. Evo, sos je gotov. Onako kompaktan je. Imamo taj ukus cimeta. Prebacit ću ga ovde. I to je to, sačekat će dezert. Stavit ću to ovde isutliješ. Ništa, to je to. Bacamo se na cepkanje piletine. Vrganji ću u tom momentu da se već opuste. I rokamo prilog. Idemo tiganj ovde. Stavit ćemo ulja. Nećemo puno. Fora je u tome što sam jako isekao tanko ovaj krompir. Malo ću ga samo prosušiti da bi mi se lakše pržio. Neću da ga pržim u duboku masnoću kao što pržimo onaj pomfrit, nego sam stavio baš onako kao kad bi pržili ovu šargarepicu. Znači jako malo ulja. Samo ću to malo bolje da prosušim da bi to bolje išlo. Ima tu kokoške. Gastrohud, inače emisija, kao što sam malo pre rekao, se bavi kuvanjem uglavnom za porodice koje žive van modernih sredina, van gradova, gde su im malo teže okolnosti i uslovi za život. Mi se tako družimo s njima, pričamo o njihovim životima i eto, malo da im približimo raznolikost ishrane onih namirnica koje oni imaju u svojoj okolini. Kao što ste vidjeli, imamo ovdje problematičnog Acu. Aca pravi probleme, svi se žale na Acu. Aca inače ovoliki dečko. Malo pre jednog kera držao za jednu nogu, drugu za drugu nogu i borio se s njima. Eto, čujete kako starija sestra viče na Acu. Aco, nemoj Aco. Aca ne obraća pažnju, niti ga interesuje šta ljudi misle o onome šta treba ili kako treba. On ima neki svoj život, neke svoje principe i Aca je najjači. Kokoške. Evo, dobro ide. Aca, to je Aca. Krompir se i dalje prži na jaku vatru, nećemo puno ulja, kao što sam rekao, tanko sam ga isekao, bit će on brzo gotov. Dodat ću još mrvicu ulja. Odmah ću ga ovdje začiniti.
Crni luk ću na rebarca da dodam u ovaj luk. Ovo je gotovo. Bacamo se na šargarepicu. Ova šargarepa će isto brzo biti gotova. Ćao braćo! Evo stigli su i drugi članovi porodice koji su bili, eto imali su svoje obaveze, radili su. Ovdje imamo ovo pile koje sam malo pre, kao što sam rekao, raskuvao da bi mogao da to meso odvajam. Gotova je šargarepa. Ja idem ponovo na crni luk koji ću sad da koristim, to je crveni luk, kapuluk koji ću da koristim za vrganje. Propržit ću vrganje. Zajedno sa lukom. Smanjit ću vatru. Evo je već gotovo. Nalit ću malo te vode. Dodat ćemo ovdje kajmak. Ove vrganje i luk. Inače oni imaju urdu, domaću prave urdu. Pa sam ja pomešao urdu sa kajmakom. Urdu sa kajmakom, tu ću dosta bibera. Soli. Bosljak će dati svežinu. Pečurke vole biber. Tako da je ovo savršen ukus. Inače ova urda se pravi kad se kuva surutka. Bomba. Da završim cepkanje pileta ovdje ovdje sam donao ementaler malo koji ću da stavim ovdje sa... To baš i nije njima pri ruci, ali eto da malo pojačam ukus i da probaju nešto malo drugačije. Dodat ću ementaler u povrće koje je ovdje, u krompir. To će se super slagati. Idemo pilence. Imamo ovdje Jackie. Idemo pilence. Kuvano pile. Zdravo mogu da jedu deca. Jackie. Nećemo da stavljamo kožicu, pošto je dosta to masno. Evo upravo sam zadnji komad piletine iscepko ovdje. Sad ću pomešati sa ovim sosom od vrganja što sam napravio. Ja se izvinjavam, ali ću god damn probati. Vidimo se na servisu. Piletina je bila savršena. To jest i dalje je. Evo, stigli smo i do dezerta.
Sutlijaš je gotov za naše Spartance male. Pravi Spartanci, vidjeli ste kako su oni izdefinisani, kako su oni jaki. Oni su po ceo dan u šumi sa životinjama. Neki imaju ambicije da budu negde po Srbiji, pa ćemo da vidimo da li će se izboriti za to. Ja bih im poželao sve najbolje. Pa i ako hoće da odu od kuće, ali vidjeli ste šta kaže majka, ako odu oni, odu i ja. Tako da neće tek tako oni od kuće da ostave staru majku. Nije ona stara, nego se tako kaže. Idemo sad malo šumskog voća. Ja sam ti laka, ne moramo udara. Opa tu, skoro me tira. Nadam se da ste uživali u prvoj epizodi emisije Gastro Hood. Ovo je bila prva epizoda. Gosti su bili porodica Miljković. Do sljedećeg viđenja. Geto Čorba. Vidimo se.